svima nam je valjda u interesu, dakle, da u ovoj zemlji bude red, da vlada zakon, da ne funkcionišemo u skladu s nečim dnevno-političkim čefom, voljom ili hirom. Poručila bi im da znam da im nije lako, da znam da je možda najlakše da okrenu glavu, da je sigurno najteži put da pokušaju da ukažu na nepravilnost ili nezakonitost u radu i da na tom sigurno najtežem putu imaju neko ko će ih podržati. Svako bi trebao da bude dosledan i da prati svoje principe života. Ono što je bitno jeste da odbor tu postoji za vas i pomoći će vam da te principe sprovodite u život. I ovo je jedan način, zahvaljujući Beogradskom centru za bezbednosnu politiku, da ne budu sami i da zajedno ovo društvo učinimo boljim.